Zdravo narode, dobrodošli u još jedan makeup tutorial. Ovaj put će to biti, nešto da se blinuo se. Ovaj put će to biti neki praznični tutorial. Znači ono kao bliže nam se praznici, slave, Božić, vamo tamo i u duhu svega toga bih radio neki makeup tutorial. Pa da počnemo. Uzimamo jednu ovako blender četku, ovaj put Nixova 16-ica. I koristit ću u pregibu ovako jednu neutralnu boju, onako neka krem, bež. Ovo je Shiseido monosenka. To. Prelazimo na ofrinu paletu. Koristit ću ovu ovde. Dobro. Sad idemo na još tamniju, to je još intenzivniju, pardon, i koristit ću ovde. Dobro. I uzimamo malo precizniju četkicu. Kalinu Shading 312 četkicu. I uzimamo iz ove ofrine palete, ću uzeti ovu ovdje čokoladnu. I tako kada smo dobili intenzitet koji želimo, ćemo malo izblendati. Koristit ću ovaj Essence of Camouflage. Ono treba mrvica, čisto samo da iseckamo mi to lepo. Jednu ovako malo oštriju, to je precizniju četkicu. Ovo je Elfova, nema broj. Ići ćemo u tamniju brao. Sada ćemo mi ovako ići sa žutom bojom. Da, žutom. Evo ovako koristit ću iz ove ofrine palete ovu žutu gore u sredini. Ali bi ovdje trebalo da bude malo intenzivnije. A da bi to bilo intenzivnije, koristit ćemo
NYX-ovu bazu za senku, ovu belu, što je čini mi se ono Jumbo Pencil, samo u ovom obliku. Na liner i koristit ću jedan od noviteta, mega liner Bourjois, koji ima ovako jednu ovu četkicu kao flomaster. Prvi put radim sa tako nekom četkicom, tako da ćemo vidjeti kako će to izgledati. Wow. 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 Ne znam da li treba išta da kažem. Još jedan dokaz da je Bourjois definitivno number one što se tiče drogerijskih proizvoda, iako se ja i dalje pitam zašto je Bourjois drogerijski proizvod. Znači, ovaj liner je savršen. Znači, ja nemam reči. Ne mora dobro da mi se osušim, pošto je jako velika površina linera, pa kad otvorim oko da mi se ne preslika sve i da mi ne zezne sad sve ovo. Ili da ga ja lepo setujem sa crnom senkom. To bi bilo najpametnije, čini mi se. Koristit ću ovu Flormanovu crnu senku, koju često koristim u poslednje vreme, sa ovako jednom preciznijom četkicom. A to je ne znam koja. Jer mi se izbrisao naziv. Uzet ćemo ovaj NYX-ov Glam Liner Aqua Lux Lagoon boja. I dati prosto taj praznični moment cijelom ovom make-upu. Dobro. I sad idemo sa ovom brown ispod oka. Blender.
koristit ćemo ovu Victoria's Secret crni eye pencil, crayon, pitch black. I to bi bilo to. Idemo na mascara. Idemo na maskaricu. Koristit ćemo Laura Mercier. Naravno, da sam se izmazao, kada sa ovom velikom četkicom mažem i donje trepavice. Lenština. To bi bilo to što se tiče očiju. Idemo malo da pojačamo konture. Malo po malo. Dobro. Da to naravno malo ublendamo. Highlighter. Bez toga ništa. Koristimo Smashbox. Ovako koristit ćemo Laura Mercier. Maja se zove ruž, to je boja. Izgleda ovako. Neka boja cigle, crvenkasto, naranđasta, nešto između. Koristit ćemo Estee Lauder Chocolate Writer se zove boja, broj 12. Neki ide život. Voilà. To bi bilo to, dragi moji, drage moje. Nadam se da se sviđa ovaj make-up tutorial. Ako je tako, znate proceduru. Prijavite se na moj kanal, lajkujte ga, šerujte ga. Komentare slobodno. Rado čitam i rado odgovaram na sve jedan vaš komentar. Predlog je, ako želite da vidite neki make-up tutorial. I da, ljubim vas i volim. Do viđenja.